Ljubi vas vaša Nana da vam Nana kaže šta je danas u mom seljačkom restoranu. Evo, pogledajte. Nemoj, neko će pomisliti Nana koliko je meso. Nije meso, nego su gljive bukovače. Sad će vam Nana kazati kako Nana kupuje gljive bukovače. Ja iseckam, pomešam tu crni luk, prazi luk, peršun. Začine vi koje volete. Ja peršun ne mogu bez peršuna i bez celera, malo koju lisku celera. Znači, možete malo i belog luka, bibera, vegete. Ako ne postite, možete jaje. I to sve zajedno znači iseckate, umutite i na jednu tacnu brašno stavljate po gomilicu i pritiskajte i pohovanje. Vidite ovo, jer to nije zdravo, bolje od jednoga mesa. Bibera, šta hoćete, zavisi koje začine sve volite. Eto. Čuvajte se za ove blagdane, što rekli naše Hrvati, ili praznike, što rekli naši Srbi, ili naši, što rekao čovjek, muslimani. Čuvajte se, jer ako prede se, onda šta ću, joj, šta mi je. Pazite na ishranu, strogo, što jedete to sve, evo. Jer to nije lepo, staviš ono... Sad kad bi stavio, mislio bi neko pohovana teletina, ali pohovala svinjetina ili piletina. Koje gljive imate? Ja volim bukovače jako da jedem. E tako, probajte ovaj recept, pa Nani napišite, je li vam lep. Pozivam vas na ručak, svečani kod Nane. Pozdrav veliki iz moga seljačkog restorana. Sad skidam ovu siju veliku.